Družimo se. I danas sa nama u Družimo se emisiji Vladimir Aćić, DJ i producent. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Došao si iz Novog Sada, čak u Beograd. Hvala najlepše. Čak u Beograd. Proveo si, kako sam shvatila, sva 4 dana na Exitu. Ne, zapravo 2 dana sam proveo na Exitu. Ali si u petak radio. U petak sam radio, tako je, a u subotu sam se družio. Pošto je dosta prijatelja došlo, što iz Hrvatske, što iz Bosne, iz regiona čitavog i Slovenije. Tako da se družio s njima u subotu, a nedelju sam preskočio i četvrtak sam zapravo preskočio, jer 20 godina sam već na Exitu, manje više sve sam vidio i čuo. Pa ne moram baš svaki dan da idem na tvrđavu. Da. Tvoji početci su, malo čas smo ćaskali, pa si rekao da su tvoji početci baš i vezani za Exit, da si dete Exita. U početku je to bila organizacija, ali da li ti je Exit iznedrio i uopšte? Da mi pomogu u razvijanju svoje karijere, pa kako ne, naravno. Pa opet ja sam zapravo dete Exit festivala. Od samog početka osnivanja Exita sam tu sa njima. A 2003. godine moj set je proglašen za najboljim setom festivala. Što nije do duše bilo od strane Exita, odmah u startu, nego je to B92 proglasio. Tačnije Vlada Janjić i Gordan Punović. Da. I onda je to Exit posle osvojio. I ajde kažem, onda je nekako su svi čuli tad za mene i to me targetiralo negde među tom publikom. I onda sam ja svake godine naredno nastupao na Exitu, eto, do dan danas. Dan danas. Da. Kako si zavolao elektronsku muziku? Poznat si kao neko ko da, to je jako moj put. A kako je uopšte krenula ljubav? Moj put je, kažem, jako čudan prema elektronskoj muzici. Ajde, u duši imam stariju sestru, pa sam i malo, i ona me malo uvela u ajde kažem, neke žanrove, ne konkretno elektronsku muziku. Ja se bavio košarkom pre nego što sam... Da, to sam pročitala i da te povreda sprečila. Da, čak sam bio u školi Real Madrida posle Vojvodine i tu mi puklo zapravo slepo crevo i tad se vratio za Srbiju i onda karijera, jedva su me spasili, jedva sam živ ostao tad zapravo, da. I onda je otišlo sve na jetru i onda je taj oporavak traje 5 godina, a u tom mom oporavku sam, ajde kažem, jedno leto smo drugari i ajde, kao idemo u grad, deca, jel, nalazili smo se svi kod fontane u centru i drugar je njegov držao, u stvari ne drugar, moj drugar, njegov stric je držao In Radio, Lakobrija, a tad je In Radio bila najposjećenija, mislim, najslušanija stanica u Novom Sadu. I ja sam otišao po njega na In Radio, ušao sam u režiju, on je nešto izašao da uradi, a kako je bilo od režije paralelno sa te strane, bili su kafu, ovi stari old school DJ-evi koji su izgradili manje više novosadsku scenu, to je bio Sexy Batke, Dača, Slow Hand, Mr. P, taj Boomerang Fish, čitava ekipa. I oni su mislili da sam ja tonac. A ja sam stavio ispred te tonske miksete, svetli sve, one stare, tonske, velike, jel? Kao, dečko, dođi sekund nešto da te pitam, ja otišao kod njih u sobu. Kako hoćeš si primjeriš takmičenje mladih nefilmskih DJ-eva? Hoću, pritom... Kako da ne? Da, pritom ne znam. Da, pritom niđe veze što ja kažem. I ja sam sad prijavio i pobedim na tom takmičenju, pošto moj Billy Nine, koji je mene naučio zapravo da pušta muziku, on je bio rezident u Paradizu. I tad, te godine Paradizu leti nikad ne radi. I ja sam ga nazvao odmah i rekao sam mu nešto sam uradio, prijavio sam se takmičenju mladih nefilmskih DJ-eva, da li bi me pripremio za takmičenju Košanarom, gde se rekao tu sam na Limanu, a Paradiza je na Limanu 1. I odmah smo to večer počeli da vežbamo. I ja sam pobedio na tom takmičenju u Aquariusu i tako sam zapravo došao i do Exita, mislim u smislu do te prve bine Exita, da. Družimo se. Jesi imao neke pripreme, obuke i koji su tu uopšte, da kažem, bili tebi uzori kad si počinjao? Morao da si... Pa imao sam, da, kao mlad sam uvek imao nekog uzora. Hajde, to je bio Christian Varela, on je radio na 4 gramofona, on mi je bio uzor što je tehnički mogao sve da postignem na setu. I to sam ja isto vežbao i sve sam na kraju ja to skinuo, taj skill i ja sam stvarno puno vežbao. Bio sam, sad ne vežbam više toliko, jel? Ali kao dete sam stvarno puno vežbao i posvetio se tehnici. Zapravo ja sam napravio ime na konto tehnike. Mene su ljudi, zato je meni Vlada Janjić i Gordan Punović, kad su vidjeli šta sve mogu da postignem na nastupu, rekli su ko je ovaj mali šta. I tako je sve manje više i počelo, što tiče Exit festivala.
A spomenuo si i Nulti Exit koji je... A Nulti Exit, da, Nulti Exit je bio, to se nije dešavalo na tvrđavi, to se dešavalo kod fakulteta. Znači, i tu su se skupljali mladi ljudi koji su hteli da podrže otpor, zato Exit dobio ime, jer to kao izlazi iz cele situacije, ajde sad ne dužim puno o tome, ali tako nastao Exit i taj Nulti Exit je traje 99 dana. Tako je cijela ekipa nastala i onda se skupila neki mladi ljudi koji su nešto hteli da urade za Novi Sad i tako su počeli da grade priču i grad ih je podržao i onda se sve to prebacilo na tvrđavu i onda Exit prvi je bio 9 dana, pa drugi isto, čini mi se 9 dana, čak Dance Arena se nije zvala Dance Arena, nego Shark Stage. Da, tako da... Jest, toga se sećam. Da, tako da, opet, par ljudi se skupilo i pokrenuli tu čitavu priču i onda su mene podržali kao nekog mladog talenta i ubacili su me, da kažem, učitate njihov program. I ja sam bio manje više zaštitno lice, bio sam na svim billboardima Exita, radili su kampanje sa mnom. Družimo se. Malo ljudi uopšte znaju koliko je zahtevan tvoj posao i šta je to što karakteriše dobrog DJ-a? Da li je to sad neki izbor muzike koji ti puštaš ili upravo ta tehnika za koju si rekao da su te prepoznali? Pa nekako je to sve vezano. Talent. To je sve vezano, ali muzika je pre svega koja zapravo čini tebe originalnim artistom i sve ono što ćeš da ti, ajde kažem, pustiš publici, ta tvoja neka originalnost izlazi zapravo iz muzike. Ali opet možeš da budeš naslušan muzike, to ne može naravno da se desi preko noći. Ti možeš da slušaš muziku, da ideš unazad, da vidiš šta su tvoji slušali, da malo se baviš drugim pravcima i onda sve to kad se sabere u jednom, ti izađeš kao bolji artist. Jer ti svih tih pravaca nešto povučeš i onda imaš neku svoju viziju i tako prezentuješ publici i onda, mislim, to je nekad dolazi, ajde da kažemo, originalnost iz svih tih pravaca i onda ti publika naravno prepozna, jer danas je teško izaći u moru, ima nas stvarno puno, ja kad sam počinio nije toliko bilo, ali danas... A koja je to godina kad si počinio? Pa 2001. druga, ajde kažem, da sam počeo. I tada je bilo samo par zapravo nekih... 2003. sam se afirmisao, to je bio taj Exit. Na koji je bio proglašen najboljim setom festivala, jel? Moj set. I tada zapravo je tek to bilo kod nas, tek je počelo da se... Tek je počelo se razvija, tako ja sam bio, ajde, da kažem, u tom prvom talasu. Mislim, ne ja, naravno, bio je Marko Nacić pre mene, koji je mnogo poznatija, ovim putem ga pozdravljam, veliki smo prijatelji. Naravno, Nastić je bio već poznat tada, on je stariji od mene 5 godina. I ja sam opet, i njega sam, neke njegove korake sam sledio, naravno, i dosta sam i od njega naučio. Tako da, sve to neka muzika, sve to povezano i tako mora da se dešava. Da mi učimo starijih kolega, mlađi, ja imam školu, već 14 godina. Stvarno? Da, u Novom Sadu. To ćeš mi isto pričati. Naravno, tako da svi mi moramo da učimo jedni od drugih, jer muzika je nešto što se šeruje i što se širi. Drugačije ne možemo da opstanemo svi. Da. I sad, da ti pustiš nešto što ću ja pustiti, opet mi na neki naš način mi iznesemo drugačiju publici. Da meni je velika želja da budem DJ. Jel, pa eto, dođi kod mene u školu. Jel imaš u Beogradu? Nema, nažalost, ali da. Bilo je nekad, da. Bilo je nekad možda da se otvori u Beogradu, ali neka, ovo je super ovako. Družimo se. A kad kažeš moraš da slušaš, to je po prirodi stvari, da moraš da slušaš mnogo muzike, da li je to isključivo elektronska muzika? Ne, nikako elektronska muzika. Šta je to što ti nekako po svom senzibilitetu voliš? Pa, znaš šta, ja sam, ajde kažem, preko sestre sam odrastao, znači sestra me malo uputila u tu rock muziku, onda sam otišao malo i u disco, pa sam slušao hip-hop, kad sam igrao košarku sam bio u hip-hopu, jel? Onda sam, posle sam, onda se Prodigy pojavio, pa smo svi imali taj prvi album Prodigy-a, pa je tako sve nešto se jedno na drugo nadoveže, i onda sam sve to negde sklopio u neki svoj pravac, to je bio naravno tehno. To je tad bio najpopularniji pravac, ali opet ja sam imao neki svoj fazon, tako da tu sam se nekako slušam gomilu raznih stranih bendova. Da, umeđu vremenu si postao producent. Ti već imaš nekoliko svojih izdanja, zar ne? Pa imam preko 100, da, već preko 100 svojih izdanja. Da.
I morao si nekako da uđeš u producentske vode iz... Naravno, to se uči, to je povezano jedan iz drugog. I opet i to je sasvim slučajno krenulo. Mene je sve nekako u životu sasvim slučajno krenulo. Kaže meni drugar, ti imaš nekog damba koji leti iznad tebe. Šali se. Drugar je koji se bavi, Vladan, koji se bavi produkcijom već dugo, svira ozbiljno na gitaru. Njemu je neko treba da posloži aranžmanski u elektronskoj muzici, recimo njegovu gitaru da ubaci u elektronski aranžman. Tako da je on došao do mene i onda se ja počeo malo da učim, da pronalazim se u tome i malo po malo, to mi se svidjelo i onda sam svaki dan nešto pravio dok to nije ispalo kako treba, jel? I to opet mora da prođe neki određen broj godina da bi ti se kao muzičar ostvario, kao producent, jer opet tu moraš dosta da znaš o zvuka, akustika zvuka, dizajn zvuka, sve to. Puno mora da znaš o tome, da. Družimo se. I kako su izgledali ti početci? Prvo je krenuo sa Exitom i onda su vjerojatno nasledili u nastupi kako po Srbiji, ali znam da si dosta nastupao u inostranstvu. Da, pa prvo su naravno po Srbiji i po regionu, ajde da kažem da su posle Exita 2003. godine, tad sam nekako eksplodirao, tad su svi htjeli da radim kod njih u klubu ili negde na festivalu, to je stvarno bilo, to su bile lepe godine za mene. I posle sam počeo da radim kako je krenula produkcija, pošto produkcija, recimo, to ti je lična karta negde za Evropu, ja tako kažem, jer svaki promoter će prepoznati neku tvoju traku, naći ćeš se u nečoj playlisti nekog velikog DJ-a i tako gradiš sebe zapravo. I ja sam često bio u Beatportu, Beatport je platforma koja zapravo prodaje muziku i tu smo svi od David Guette, sad ja kažem najkomercijalnijeg do underground DJ-a. Tako da ja sam tu par puta bio u čartu, ozbiljnom čartu, među 10 najprodavanijih, čak sam bio među 3 jedne godine najprodavaniji. Tako da i onda su strani menadžeri klubova to vidjeli, pa su me kontaktirali, pa sam puno radio po Italiji. Spomenuo sam taj Madame Butterfly u Milanu. On je tad jedan od najboljih, nažalost zatvorio se, ali tad je bio jedan od najboljih klubova, ne jedan od najboljih, nego bio jedan najbolji klub u Italiji. Tu su sve svetske zvezde gostovale. I eto, ja sam imao priliku da gostujem u tom klubu. Čak sam imao priliku da gostujem, nisam do duše, bukirali smo za pašu u Engleskoj, ali nažalost nisam dobio vizu, ne znam iz kog razloga. U stvari, tad je bilo to kraljičino venčanje, pa su zatvorili verovatno, a ja sam bio baš tad bukiran i onda ni dobro pismo mi nije pomoglo da me puste, da. Nažalost, ali onda kad ispadneš jednom iz tog bukinga, teško je, pošto je to bukirano 2-3 godine napred, teško je onda opet, pa da, ti veliki klubovi bukirani su po 3-4 godine napred, ozbiljni klubovi, pričam sad baš high klubovi. Da, tako da. Ali dobro, mislim, radio sam po gomilu drugih klubova. Da, i po Mađarskoj sam čitala se. Po Mađarskoj sam obišao uzduž i popreko, što se kaže. Da, ima i anegdota, to sam negde videla, za topu čokoladu. Da, to sam pošto jeste, to se nekako se pročulo. A voliš ti lično da obilaziš festivale? Naravno da volim, naravno da volim i to mi zapravo inspiriše, kad čujem nekog novog izvođača, to me inspiriše u produkciji, da nešto ja stvorim. Da čujem neki novi zvuk, za šta ću da se zakačim, pa onda ga ja malo istražujem. Naravno, to jeste, mislim, ja kako je bila ova korona, ja sam malo stao s produkcijom, jer zapravo se nigde nisam kretao da bi čuo nešto, da bi me nešto inspirisalo, ali ajde, opet se sad to opet pokreće u meni, tako da sad opet, ajde kažem, polako se taj točak okrenuo. Družimo se. Je li ima neki DJ na čije nastupe obavezno moraš da ideš i gledaš? Pa Rothad definitivno, da. Rothad, DJ producent iz Berlina, on do duša, ajde, u nekom sličnom smo fazonu. Rothad mi je trenutno omiljen DJ, mislim ne trenutno, nego već duže vreme. On je, što se tiče muzike, tehnike, onako komplet ima sve, bukvalno ima sve. Nastup mu je dobar, scenski nastup mu je dobar, izvedba muzike, super ima tehniku, jako to sve upakovano. Kad ga vidiš, to je jedan lep upakovan proizvod. Da, a koliko je teško u stvari biti DJ, pošto nekako mi stičem utisak da ljudi misle to vrlo jednostavno, da to zahteva formu, u ostalom ostati toliko dugo na bini, verujem da je mnogo teško. Pa bude naporno, mislim da jeste posle stvarno donosi nekih lepih
stvari, mnogo sećanja, mnogo lepih uspomena ili neke stvari koje će se tek desiti. Ali je jako istrpljujući posao. Znači nije, ja recimo sad za vikend idem u Sarajevo i Sarajevo moram odmah iz Niša. Sva sreća da smo skontali da ima avion Beograd, Sarajevo, Beograd, Beograd, Niš. Jer taj put je sam po sebi naporan, da, ako idem kolima, jel? Ali opet sve jedno, kad meni prošlo leto je eksplodiralo koliko sam radio. Radio sam čak sredu, četvrtak, petak, subotu i onda kad dođeš do subote, već si gotov. Jer dosta su to i prespavane noći, uvijek ostaneš tu s ekipom, uvijek se nešto dešava, znaš, to je prosto deo nas svih. I kako uspevaš kako si došao na ideju da osnuješ tu školu i kako uspevaš sve da uklopiš? Pa i to je opet, to se sve slučajno desilo. Ja sam radio kod Peđe Pejić u studiju u Novom Sadu, Do Re Mi. To je jedan od najboljih studija, možda ako ne i u Srbiji, jako skup studio. A Petar Jelić, član New grupe. Da, Peđa Pejić moj kum i onda je Petar Jelić dolazi u studiju da sviraju neke deonice gitare. Tu sam upoznao Georgijeva, upoznao sam i Koprivicu, i Balašević između ostalog i on je tamo snimao album. Tako da imao sam priliku da radim sa dobrim muzičarima. Petar Jelić je u tom momentu došao da živi u Novi Sad. Počeo se zabavljao sa Aleksandrom Berčeks, oni sad imaju danas dete, žive u Švedskoj, sad sve već rekao. Dobro, i tad mi Petar Jelić predložio da, pošto je on otvorio školu gitare, pa mi je predložio, pošto imao drugu prostoriju praznu, pa mi je kao, što ti ne bi, Vlado, otvorio kao svoju školu DJ-inga? I tako je sve počelo i onda smo se nazvali Kulturno sklonište i onda se Kulturno sklonište proširilo u jednu muzičku školu. Imali smo pevanje, bubnjeve, violončelo, violinu, klavir. Divno. Da, i eto, to već traje 14 godina. Doduše, Petar Jelić sad mora da ode u Švedsku, ali sve to i dalje funkcioniš kako treba, da. Družimo se. I kako je interesovanje, da li ljudi poput mene ili da li svako može da bude DJ ili ipak to može... Pa znaš šta, mislim, svako može da nauči, ali da li svako može da bude DJ, to je druga stvar. Dobro. Opet DJ stvarno mora da se posveti tom poslu, to je posao koji je svaki drugi posao, kao i svačiji posao, jel? Ti moraš da se posvetiš da bi napredao u tome i da bi imao neke rezultate ako stvarno hoćeš da se baviš tim. Ako hoćeš da budeš neki prosječan DJ koji će da nastupa po kafićima, puštač muzike, onda je to već druga stvar. Onda drugačije gledamo i mi i oni ne gledamo u stvari drugačije gledamo taj svet DJ-inga drugim očima i slušamo drugim očima. Tako da bi bio DJ, profesionalan DJ, stvarno moraš da se posvetiš to, da imaš neki svoj zvuk na kome radiš, da živiš to prosto. Negde sam pročitala da mnogo voliš da ideš kad je Nina Krević, da voliš njen rad. Volim je da, više sam je voleo ranije. Ona je super muzičar. Ona je pre svega dobar muzičar, to mnogi ljudi ne znaju. Ona je stvarno jedan dobar muzičar i jako ima lep nastup, kreativan je i možeš u njenim setovima dosta stvari čuti i old school stvari koji, ona je super za edukaciju muzike mlađim publikama. Da. To je super, jer kod nje ona dosta tih old school stvari provuče kroz set i super je što koristi gramofone, znači nije samo da ubaci USB u player, nego pušta i ploče, tako da svašta kod nje možeš čuti. U tom smislu sam ja baš volao da čujem, jer neke stvari ni ja nisam čuo koje ona vrtela. Tako, ali u muzici sam 20 godina, recimo. Da. A koliko je sad, da kažem, uspeh i prokletstvo? Imali smo priliku da, nažalost, vidimo kako je Avicii, recimo, sa svojom svetskom slavom, kako se susreo, koliko je to prisutno uopšte u vašem svijetu? Pa jako je prisutno. Kod mene još nije prisutno ni sve do tih razmera. Dobro, ali si regionalna, molim lepo. Da, okej, ali opet ni blizu nije to ta mašinerija. Kad ste u takvoj mašineriji, kad je takav tim oko vas, vi radite svaki dan i vi više ne znate u koji avion ulazite, na kom ste kontinentu. To je jako teško, pogotovo što je on bio toliko već iscrpan, on je bio jako mlad ušao u to, on je pretalentovan, verovatno najtalentovaniji muzičar koji je ikad kročio na DJ scenu, šta je on sve, kako je on muziku pravi, kako je stvarao muziku. Tako da, nažalost, ostali smo bez stvarno jednog velikog. On bi danas verovatno bio još veća zvezda, verovatno najveća zvezda od svih.
Da. Ali nažalost, eto, ta muzička industrija došla u moje glave. Jer je on, opet, vi ste vezani velikim ugovorima i ako hoćete da odmorite, ne možete da odmorite. Znači, morate da idete da radite ili su to jako ogromni penali koje vi radite čitave godine da bi isplatili taj penal. Samo dajem primjer. Znači, to je ono što i on je, naravno, nije bio labilan i tako je sve, mislim da ne pričam. Družimo se. A odakle ti crpiš snagu, inspiraciju za neke nove stvari i uopšte da ostaneš svoj u svemu ovome? Pa, zavisi, mislim, dosta se krećem, dosta igram košarku i dalje, sad je to rekreativno. Moraš da nađeš neki svoj izduvni ventil da bi negde, ajde da kažem, sve to što se skupi na jedno mesto negde izašlo. I onda imaš šetam sa psom svaki dan. Koga volim najviše na svetu, naravno. Kako se zove? Bolt. Husky, sibirski husky. Husky, ja, on se mnogo linio, zar ne? Pa imaju periode kad se linjaju, da, ne stalno. Je li ima šarene oči ili... Ne, imaju izrazito plave oči. Dobro. Znači, veliki si fan životinja. Jesi vegan možda? Pa nisam vegan, ali nisam sad neki zaluđenik za meso. Naravno, mogu bez mesa. Kad smo već kod tih privatnih pitanja, jel voliš da kuvaš i koliki si gurman? Pa, sad da kažem, srednji sam gurman, volim da kuvam, naravno, već 10 godina živim sam, pa sam negdje, naravno, morao i da naučim da kuvam, volim da kuvam, naravno. Da sam gurao neki veliki, nisam toliki, ali volim drugima da udovoljavam, recimo, da drugima nešto lepo napravim. A nisi se preselio za Beograd, iako je negdje, da kažem, centar muzike u Beogradu, ostao si u Novom Sadu. Koliko ti sad prija taj mir? Dobro, mi smo lale, ajde da kažem. Drugog temperamenta, Jel ti teško da se uklapaš u sredinu? Pa nije, ja jako volim Beograd. Ja stvarno imam puno prijatelja u Beogradu i baš često dođem u Beograd da se družim nešto. Ajde da kažem, ne toliko često da sviram, ali i sviram naravno često. Ne prečesto, ali volim da dođemo u Beograd, da izađemo, da se družimo, da se provedemo. Mislim, Beograd stvarno mnogo toga pruža, od džeza do roka. Mislim, do ozbiljnog, pričam sad o ozbiljnoj muzici, znaš, to što u Novom Sadu stvarno nema i nedostaje. Jeste Novi Sad evropski grad kulture, grad, sad evropska predstavnica, jel, ali mnogo toga mu fali da bi dostigao još taj nivo evropske predstavnice, po meni. Družimo se. Kako izgleda tvoj jedan prosječan dan? Koliko puta nastupaš nedeljno u proseku? Kako si u stvari proveo vreme korone? Jesi... Pa manje više odlazio sam... Mnogi su naučili neke nove stvari da rade zato što su vidjeli da ne znamo šta će biti. Kako si ti proveo vreme? Pa nisam, nekako sam se, ja uvijek držao muzike. Pa ništa, mislim, kako sam proveo, kao i verovatno 90% građanja u Srbiji. Da, a kako provodiš sada dane? Sada, pa kažem ti, puno šetam, odem na košarku, svaki dan sam u školi, ajde dobro, sad smo zatvorili školu, pošto nam je škola do kraja juna, ali recimo ja sam svaki dan u školi, ja sam od ponedjeljka do petka u školi, ajde kažem da mi je to neki day job. Aha. Pa eto i tako između ostalog provodim dane, radne dane, jel? A jel stižeš da putuješ i koliko ti znači Pa stižem naravno da putujem, pošto mi se rotiramo, Bili u školi i Pele Drezgić i onda se mi rotiramo i naravno svako ima vreme za sebe i onda se uvek dogovaramo. Naravno, ja petkom, subotom radim, uvek imam neke tezgica i onda nekad se poklopi da radim i četvrtkom, ali onda ako ne mogu ja, Bili uleti ili Pele ili obrnuto kad neko radi od njih. Tako da, mislim, stižem sve. Da, jesi nekad poželjela da se baviš nečim drugim? Pa nisam zapravo. A da nije, ne, nikad. Pa, naravno, pre toga je bila košarka. Da. I stvarno sam, mislim, ja glupo da pričam o sebi, ali stvarno ja sam bio uspešan i talentovan. S obzirom da sam bio u školi Real Madrida, jel? Da. Tako da to mnogo govori, ali opet, ajde kažem, posle te košarke muzika mi je došlo nešto što stvarno želim se baviti sad do kraja života i to je to. Nemam uopšte naznake da ću se baviti nečim drugim. Dakle, tu sebe vidiš u budućnosti? Naravno, da. Dobro. Pogotovo što vidim školu, malo sad ovo, što vidim školu, što hoću školu da širim, da nešto uradim malo više, da malo to dođe do, da kažem, da popnem na neku drugu lestvicu. Družimo se.
A kad pričamo o podršci koja je svima potrebna, pored sestre, pretpostavljam da roditelji daju veliku podršku. Pa da, oni su u početku, kada je sve to počelo, naravno su bili protiv toga, jer oni nisu znali šta sve to podrazumeva, ali i posle su popustili. Da, ali naravno sestrinu podršku i dan danas imam. Najveću sestrinu podršku imam zapravo. Da. Dobro, drago mi da smo pričali, da ljudi mogu da vide, a na prvom mestu da je ovo ozbiljan posao, jer imam utisak da ljudi uopšte ne doživljavaju da je to ozbiljan, i vi jeste muzičari, ali ne doživljavaju to kao konkretan posao. Ako pušta muziku, to može svako. Pa ja kažem, muziku može da nauči da pušta svako, to nije problem, ali biti DJ ne može da bude svako. Kako ćeš ti to da prezentuješ, kako ćeš time da se baviš, šta to sve podrazumeva, kako ćeš imidž da gradiš kroz to i tako. Znači, mnogo aspekata ima da bi zapravo da bi se sklopio u jednu personu. Da budeš baš DJ koji će publika da prepozna i da budeš originalno DJ publici, koja će da tebe prati, koja će da kupi karte za tvoj nastup i tako. Da, zato kažeš, možda naučiš da puštaš muziku, to nije problem, ali da budeš DJ, to je već druga sfera svega. Kako se snalaziš u ovoj eri društvenih mreža, medija, jel umeš sebe da promoviš? Pa ja nisam najsjajniji u tome, da, ali imam prijatelje koji me daju savjet, tako da da. Šta ti kažu? Pa, mislim, uvijek mi kažu kad pogledam moj Instagram, kažu da ja svašta nešto kačem, najviše kačem psaju. Pa da, pametno, pa nekoga drugog. Da, i onda mi kao moraš to malo da svedeš, da bude to malo svedenije, da to naš ljudi... Znaš, ja recimo dosta nastupam, a dosta toga ne kačim na svoj Instagram profil i na svoje društvene mreže. I onda kao moraš da malo svedeš to, da ipak ljudi vide da nastupaš. I onda ja polako sam preko tih svojih prijatelja, koji radi, inače se bave marketingom i social medijama. I onda ja polako, ajde, oni mene malo, da kažem, stave me na taj pravi put, kako bi to sve trebalo da izgleda zapravo. Družimo se. Ali imaš vremena da pratiš našu muzičku scenu, kad je u pitanju domaća muzička scena, i šta je to što ti se sviđa, a šta je to što ti se manje sviđa? I kako ti se čini, u kom pravcu ide sad ova hiperprodukcija? Pa dobro, ja kažem, hiperprodukcija, mislim, meni sve zapadne, ali ono što sam ja, kažem, ajde, pratio davno, to su Lete štuke koje su moja sestra to slušala, pa sam ja preko, meni su recimo oni omiljeni band iz regiona, ajde, tako kažem. Imao gomilu naših bendova jako lepih, dobrih. Mislim, ajde, kažem, EKV, ajde, i to iz regiona, i oni su stvarno bili neverovatni što je sve Firči uradio sa tim bendom, jel? Što se tiče naše muzike danas, nisam toliko, ne slušam toliko današnju muziku, jel? Našu, konkretno. Sem prijatelja muziku, što je Vlada Georgijev, recimo. I sam tako nekih ljudi koji me okružuju, kao prvica nešto kad lepo otvira, pa mi pošalju Tijanu Bogovićić, recimo, mi smo jako veliki prijatelji. I tako, eto, tu muziku slušam, a sad ovo novo komponovano i ne toliko. Da. I za sam kraj da te pitam, šta su ti planovi? Sad za budućnost, imam, sve mi je vezano manje više za školu. Hoću da sad još više proširim školu, da to bude baš jedna lepa muzička škola, i to mi je plan i sad na tome radim. To mi je baš ono, hoću da se posvetim tome, na tome radim, i trebalo bi još neki prostor da se tu dobije od grada i tako sve nešto, da konačno imam neki svoj sadržaj gde ja mogu da kažem da sam zadovoljan konačno sa time. A od nastupa gde možemo mi koji volimo da... Pa trenutno po regionu. Trenutno što će biti Crna Gora, Hrvatska, Bosna, Slovenija, Mađarska. To je sad trenutno što imam već. A uglavnom polako počinje da se puni kalendar. Čak taj Kalidoskop će biti u Novom Sadu. To je 1. septembra, to je u krugu evropske predstavnice. To će biti veliki projekat i to će biti interesantno. Tako da... Dobro, imaš i vremena za odmor, hoćeš li otići na odmor? Pa, znaš šta, meni je odmor... A kad radiš? Pazi, ja odem na more, pa svi odmorim, ja odradim set, ostanem tamo 5 dana, pa se odmorim, budem s prijateljima i tu negde kompenzujem ti odlasci po morima, ja tu kompenzujem negde i se odmoram malo. Dobro. Mnogo ti hvala na razgovoru. Hvala tebi, naravno. Nema na čemu, vidimo se u tvojoj DJ školi. Pa bilo bi lepo. Da se malo mi obučimo. Hvala najlepše. Nema na čemu, hvala tebi. Družimo se.